Dobroveče. Još jedno druženje je pred nama sa jednom divnom damom o kojoj smo hteli da govorimo. Njen koncert je bio početak te saradnje da se u kripti Hrama Svetog Save održavaju te svečane manifestacije i taj glas je prvi otvorio tu priču. Radi se o solisti Radio Beograda i dugogodišnjem muzičkom uredniku, također Radio Beograda 202, Danki Stojiljković. Dobroveče. Dobroveče. Tražim najbolje reči, rečenice pokušavam da sabijem, a biografija je velika. A eto nama vremena, u stvari, da večeras se zajedno radujemo. Prvo, znam da ste perfekcionista, da ste čovek koji je posvećen svom radu, ali krenimo ipak, imamo vremena od tog 22. Saradnja sa orkestrom Binički, gospodin Pavle Medaković. Sa televizijom Hram. Sa televizijom Hram. Šta god vi želite da nam to bude, eto, spona. Evo, ja sam prošle godine, moram priznati, prvi put ušla u kriptu. Naravno, videla sam je na internetu, ali nisam imala prilike da je vidim uživo. I zapravo bila sam na jednoj predstavi, monodrami zapravo, Biljane Đurović, naše dramske umetnice, koja je tu održala monodramu i zaista mi se dopao prostor. Posle predstave, otac Stojadin mi je naravno prišao i rekao zapravo, pa vi biste mogli ovde da održite vaš koncert. Naravno, ja sam sa oduševljenjem to prihvatila i posle, eto, par meseci dogovaranja kada bi smo to mogli da održimo, jel? 22. januara, zapravo u okviru Svetosavske nedelje, praktično sam ja koncertom u kripti otvorila tu Svetosavsku nedelju 22. januara ove godine. I zapravo sam i ovu godinu počela koncertom u jednom predivnom zdanju i praktično otvorila neku priču da se u tom prelepom zdanju održavaju takve kulturne manifestacije. Jeste. Ono što je zanimljivo, to je taj spoj srpsko-ruske melodije ili muzike. Vi ste birali, naravno, kao što bismo i rekli, kao pravi muzički urednik, znate najbolje kako ste u stvari u tih sat i nešto stvorili taj program, kako ste ga osmišljavali? Ja sam prošle godine na Kolarcu održala solistički koncert ruske pesme i romanse. E sad, s obzirom da ne možemo samo rusku muziku, možemo naravno, ali pre svega srpska, ja sam pre svega srpska pevačica koja voli rusku pesmu i onda sam odabrala nekoliko ruskih i naravno nekoliko srpskih pesama i mislim da je to bilo jedno zaista lepo i kulturno veče. Hram, odnosno kripta, je bila zaista puna ljudi koji su došli da i čuju i da me podrže, koji vole zapravo nešto što je kvalitetno, a mislim da smo te večeri zaista imali jedan sjajan program. Umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički, Vojislav Spasić, tenor, Đorđe Čavić, kantautor iz Novog Sada, vokalna grupa Arhangeli i Biljana Đurović koja je isto imala svoje učešće kao dramski umetnik. Dramski umetnik. Imate jako mnogo iskustva u svemu, što bi se reklo, oko čuvanja naše tradicionalne muzike. Pa evo, 25 godina. 25 godina. Pokušavam da je čuvam i da je sačuvam. Kada ste počinjali i kada je krenula vaša, što bismo rekli, životna priča, ja sam stvarno bila fascinirana da ste tako rano, je li tako, sa 14 godina ste već nastupali, pevali ili ste... U kulturno-umetničkom društvu. Da. I onda je to taj put nekako kao da vas je potpuno vodio. Deluje s ove strane jednostavno. Pa ja zapravo smatram da za svakog mladog pevača, instrumentalistu, je jako važno da nekako počne u nekom kulturno-umetničkom društvu, da to ne bude kafana. Naravno, nemam ništa protiv kafane. Kafana je isto institucija
u kojoj se mnoge stvari i rešavaju i dešavaju, ali mislim za jednog umetnika da je jako važno da krene od tradicije, a tradicija se neguje u kulturno-umetničkom društvu. I ja sam zapravo sa 14 godina počela u kulturno-umetničkom društvu Abrašević, da bih, kada sam postala punoletna, znači za 4 godine, zaposlila se, odnosno konkurisala u ansamblu Kolo, profesionalni naš ansambl, i počela sam da tamo radim. Naravno, nisam zaboravila amaterizam i dan danas se uvek odazovem pozivu kulturno-umetničkih društava gde sam i bila. Tako da podržavam uvek kulturno-umetničko društvo i svu tu decu. Naravno, nije kao što je bilo u moje vreme. Danas se sve plaća, tako da se i članarine plaćaju. Roditelji ne mogu uvek i nemaju svi, ali u svakom slučaju mislim da će se opet možda nešto promeniti, da i ta kulturno-umetnička društva opstanu. A to je u stvari jedan recept ili tradicija koju šteta samo da se nadamo da ovo vreme silovito neće skloniti sa naše scene. Pa znate kako, ja se nadam 25 godina i svi se mi nešto nadamo, ali nikako da se ta nekako nada ostvari i te naše želje. Nekako nam je uvek, ne nama, ali onima koji treba da misle o tome, nekako im je sve drugo preče. Kolo je opstalo kao profesionalni. Hvala Bogu, ansambl, naravno, to je jedini profesionalni ansambl. Imamo još akademsko kulturno-umetničko društvo Lola i tako dalje, koji se opet finansiraju, ne znam odakle, da li ih grad ili tako dalje. To je i Krsmanac. Da, i Krsmanac, ali govorimo o ovim... Jači. Da, oni su, ansambl Kolo je, kažem, jedini državni ansambl i tamo normalno radiš za platu. Jeste. Ali naravno, to je opet druga tema, a nama je tema glas Danke Stojiljković i radovat ćemo se, slušat ćemo večeras 1-2 numere, a onda ćemo imati prilike da se najavi integralno, da se osluša sve kako treba i sve. Ja bih se vratila na te vaše, kako bih rekla, ljubavi prema našoj muzici. Naravno da je to potpuno bilo prirodno da ćete vi u ansamblu Kolo doći sa takvim notnim zapisima, ali kada onda dolazi taj Radio Beograd i ono što je stvarno fascinantno, a vrlo su retki takvi pevači, sami ste rekli da je to već lagano pri nekom stišavanju, ti trajni snimci. Kada se kaže da je neko ostvario trajne snimke za Radio Beograd, snimio u suštini, to je u suštini ugled. Pa jeste ugled i ne samo to, nego zapravo vi ostavljate nešto u amanet budućim pokolenjima. Tako da kada ne budem više bila na ovom svetu, ostaće nešto iza mene i jako sam ponosna zbog toga. Kad je počelo sve to? Mislim, Radio Beograd... Evo, vrlo ću kratko samo. Znači, u mojoj porodici se slušala i pevala i negovala, čuvala na neki način tradicionalna pesma. I pesme koje su se novokomponovane, koje su u to vreme su se komponovale, slušale su se i pevale, ali, kako ja volim da kažem, krštene pesme. Nije bilo je i onda ono što nije, što sad kažemo da je novokomponovana, koja nije vredna, jel? Bilo je tada, ali je nekako bilo, pravile su se selekcije i Radio Beograd, tada i jedna jedina stanica, je isključivo negovala kvalitet. Naravno, kasnije, sa pojavom drugih radiostanica, televizija, sve je nekako krenulo u lošem nekom pravcu. U lošem pravcu, da se vratim. Znači, ja sam iz porodice praktično ljubav, ulila mi se ljubav prema tradiciji, prema našoj muzici, našoj pravoj pesmi. I ja sam od prvog dana, kad sam saznala za sebe, jel tako, još u obdaništu, pevala i igrala. I htela sam harmoniku da sviram i onda su mi roditelji uzeli harmoniku i naravno nisam upisivala muzičku školu, onda sam ja samo samouka po sluhu skidala
desnu i levu ruku. I izrazila sam želju da odem u kulturno-umetničko društvo. Kažem, bila sam u KUD-u, otišla u ansambl Kolo, položila tu audiciju, ali ne samo kao pevač, nego sam morala da igram. Tako da sam za vrlo kratko vreme, za 2 meseca pripreme, ja sam naučila nekoliko koreografija i naravno igrala u ansamblu Kolo. Bila sam do 95. godine u ansamblu Kolo i onda nekako mi je tu postalo tesno. Jednostavno sam osjećala da mogu još više. Počela sam da snimam trajne snimke za Radio Beograd 92. godine. 91. polažem kod pokojnog Žarka Milanovića audiciju za radio pevača. Praktično je to poslednja audicija za prijem članova. Da, tu bi mogli malo da zastanemo, zato što jako je bitan moment. Dakle, audicija se ogledala u tome da neko mora, ili tako, da odluči da li je vaš glas taj. To uopšte nije mala, kako bi rekla, stvar, vrlo uzbudljivo. Vi ste dobili poziv, je li tako? I šta ste tada, jel se, ako prilike sećate? Položila sam audiciju. Ali kako izgleda? Položila sam audiciju i pevala sam pesmu Bolna leđa Anđelija mlada na audiciji, koju sam naučila od svog oca. I čula praktično od njega tu pesmu. I naravno, jednu strofu sam otpevala. Žarku je naravno bilo jasno da umem da pevam. I naravno dobila sam posle njihovog valjda glasanja, jer kako je to za jedno 7 dana, su me obavestili da dođem na probno snimanje. I naravno, to probno snimanje je bilo sa omladinskim orkestrom. Vi tada niste mogli odmah da stanete ispred Narodnog orkestra, nego prvo sa omladinskim orkestrom, koji je isto fantastično svirao. To su sve praktično deca bila, jel? Jasno, da. Uradili smo 3 pesme i to je naravno ušlo isto u arhivu sa omladinskim orkestrom. I jednostavno je tako krenulo da sam ja praktično svake praktično nedelje za potrebe televizije Leti, leti pesma moja mila, tada se snimala emisija Nina Kunijević, snimala pesme za tu emisiju, ali pošto je to dobro bilo, automatski su one bile spuštane dole u arhivi. Tako da, u arhivu. Tako da ja sada, posle 23-4 godine koliko pevam, imam preko 70 i nešto trajnih snimaka za Radio Beograd. I naravno u Novom Sadu sa tamburašima snimila jedno 15-ak tradicionalnih pesama koje su u arhivi. Deluje kao kad bismo pričali sa slikarom. Vi ste, dakle, sva svoja dela, ali tako, ona su vidljiva. Znate, i sami koncerti se zaborave, atmosfera, možda nešto se i zapiše. Naravno, da. Međutim, vi imate materializaciju neku, kako bih rekla, zvučnu, da to ostane u toj arhivi. Sad je na nama da to čuvamo i da se bavimo Radio Beogradom. I ja sam sigurna da Radio Beograd, kao i što je od svog osnivanja, od postanka praktično, i da će i danas i sutra i posle mene čuvati to što zapravo je i njegova uloga. Zimlja išćo verčica, paka išćo jarak svet. Gospodzi, dajże ti każdemu ćevoni vonjet. Nam daj golavu, trusliva mu daj kanjar, daj ščastliva mu dzienie i nie zabudź bramienia. Paka zimlja išćo verčica, Gospodzi, Tvoja vlast. Daj rvušćemu svjak vlasti na vlast.
veselje na glazi moj. Pa kad zimlja išćo verčica je ta je strana samo. Pa kad išćo hvataje vremeni i agnja, daj, žetim se pa njemu nogu i nje zavuć pravinja, da, žetim se pa njem nogu i nje zavuć pravinja. Kao muzički urednik sigurna sam u vaš pošten odnos prema poslu. Kakve kriterijume? Da li ste strogi u odabiru svega Jesam. toga? Da. Jesam. Naravno, uvek može da se provuče nešto što možda vama se ne dopada, ali to je opet stvar ukusa. Ali ja kad radim i kad biram muziku kao muzički urednik, znači sad govorimo o biranju, o izboru onoga što će slušalac slušati, preko radija, ja radim prema svojoj savesti. Znači ja ne mogu da pustim nešto, zapravo 202 to i nema, ali ne mogu da pustim nešto zato što me možda neko pozvao pa je rekao, pa mi kaže, Danka, molim te, snimio sam ovo ili ne znam ono, daj proguraj. Ako ja smatram da to ne vredi, nema šanse može da mi bude najrođenije moje dete, ako ne vredi, Inače, neće to biti. mesto je takođe može biti vrlo korumpirano, znate i sami. Znam, kako da ne. Pa ja kad sam snimila prvu ploču 91. sa pokojnim Predragom Vukovićem Vukasom, znači nove pesme, to je praktično moja prva ploča, kada sam, mogu tako reći, ušla u svet estrade, mada sad ne volim da pominjem tu estradu, da, jer nije više estrada kao što je nekad bila, kada mi je bila čast na neki način da me neko najavi kao estradnog umetnika. Sada mi to smeta, dok se malo ne pročisti, a valjda će se pročistiti. Kada je izašla nova ploča, pa onda, znate, krenete da promovišete svoje pesme po radiostanicama. Dešavalo mi se da muzički urednik neke radiostanice iz unutrašnjosti uzme ovako LP ploču, pa ovako prodrma, pa ako ništa ne ispadne, neće vas izemitovati. Tako da je bilo toga. Ne znam da li ima toga sada. Pretpostavljam da ima. Sve je korumpirano, ali postoji sigurno drugačiji način. Ali dobro, ja sada zaista ne mogu da kažem da to doživljavam. Niko mi ne traži novac, niko mi ništa ne traži. Mislim da su ljudi shvatili da kvalitet, ako ima neko, ako posjeduje, da treba zaista da ga podrži. Vi ste u jednom od vaših intervjua također isto govorili kolika je uloga muzičkog urednika, jer vi u stvari formirate taj Tako je, ukus. I sad je pitanje etičnosti. Govorim i o muzičkim urednicima, znači u svim medijima i u televiziji i tako dalje. Nekako radio je, čini mi se, lakši. Televizija je po meni prevara, znate. Jer vi kad imate sliku možete da provučete i ono što nije, ali kad vidite sliku pa možda ne obratite pažnju na ono što se sluša, jel? A kad slušate radio, ono zaista samo ste... vezani za... Samo za čulo sluha. Dakle, ipak ste opstali. Znam da nije lako u tim vremenima kada svakakvi vetrovi duvaju. Svi se pravdaju tim nekim novim dobom, kada sve treba da bude na tržištu, pa onda misle da i ukus, jel tako, može da bude podlegnut. Da vam kažem, ja sam mogla da, ne da skrenem s puta, ali imala sam ja naravno izlete u novokomponovanoj pesmi, ali sam se uvek trudila da biram pesme nove koje su, eto, upravo to krštene i koje imaju nekog smisla i da ih se ne postidim.
I mislim da sam uspela u tome, ali kada stojite čvrsto i verujete na nogama i verujete u ono što radite, a pre svega volite to što radite, ne radite to samo zbog novca, onda ne može vam niko ništa. Nikakvi vetrovi, bilo ih je sa svih strana, kako kažete, Znam, ali da. uspela sam da ih oduvam. Ma naravno, Razumete? imate vi tu energiju i kada sam htjela također da razvijem našu temu oko ljubavi prema tradiciji, mnogi pevači pokušavaju, jel tako, da otpevaju tu Mariju, Delibela, Kumriju, jel tako, pa onda Zašto ti je Jelek otkočen. Da. I tako, mislim, ima nekih... Mi smo narod koji je strašno talentovan za muziku. I mi toliko imamo dece, mladih ljudi, starijih ljudi koji nisu mogli da se ostvare. Ali naprosto, evo, i popularni mladi pevači znam da znaju da pevaju i Mariju i to, ali njih jednostavno to ne interesuje. Jer oni su tu da bi postali popularni, što pre ako mogu da postanu zvezde, ono, bukvalno za jedan dan, da ne kažem preko noći, i samo da imaju neki hit, da se to izgura i da budu na naslovnim stranicama. Još ako postoji mogućnost neki trač koji oni sami izmisle, da ih što više bude, a o kvalitetu i ne razmišljaju. I žao mi je zbog toga što su i kompozitori koji vrede i koji su nekada zaista sjajne pesme pisali. Danas to ne rade jer su se jednostavno povukli. Povukli su se pred najezdom svega onoga što nije dobro. A svi jurimo mi za novcem i svakome je potreban novac, ali zaista ne po svaku cenu. Moraš da se pogledaš u ogledalo kad ustaneš ujutru i da kažeš da li si to ti ili sve to što radiš, zbog čega radiš? Da li je sve u novcu? Ima li nešto što je, ne znam kako da kažem, čistije, duhovnije? Neka suština. Neka suština, da. Prvo da ti budeš zadovoljan, da se ne postidiš, da novac potrošiš, ali ko si posle toga? Samo, naravno, treba napomenuti ogromnu ljubav. Treba voliti Ništa bez muziku. ljubavi. Pa ja mislim da je tu isto velika stvar. Ja ne vjerujem da ti ljudi baš toliko vole muziku, više vole novac. Pa upravo to. Vole oni i muziku, ali jednostavno daj da uzmem što više novca pa ću posle da se bavim možda umetnošću. Ali kao mlada dama, ipak moramo reći da pripadate, dakle, toj plejadi. A ja volim da gledaoce podsjetimo stvarno na ta imena kada je, vi sigurno pamtite ta imena tog ugledne afirmacije kada se kaže radio pevač. Ti trajni snimci, to su ljudi koji su možda danas i zaboravljeni na neki način. Pa evo, ja bih pomenula Danicu Obrenić, Kseniju Cicvarić, Maru Đorđević, Mileta Bogdanovića, Nestor Gabrić, Vukašin Vule Jeftić, Miodrag Popović, Čika Mija. To su stari ti pevači. Pa onda posle generacija Cune Gojković, Tozovac, Lepa Lukić, Dušica Bilkić, Nedeljko Bilkić, Jordan Nikolić. O njemu toliko reči. Zaboravit ću nekog. Merima Njegomir, Gordana Stojićević, mnogo kvalitetnih pevača od koje sam i ja učila. I danas ih slušam. Tako da, ali jednostavno to ljudi zaborave. Zato je Radio Beograd tu koji neguje i naravno, evo... I evo pokušavamo, je li tako, zajedno. Inače, ovaj koncert koji je ostvaren u saradnji sa televizijom Hram, to je u suštini saradnja i sa Radio Beogradom. To su dve kuće koje su se spojile u tom momentu i to je u stvari budućnost da se sačuva. Kako da ne? Pa ne možete vi kao jednika. Morate, ako imate zajedničku stvar i neku zajedničku misiju, moramo se držati zajedno. Znači, ljudi koji isto osjećaju, misle, koji razmišljaju, je li tako, isto na sličan način, ali imamo jedan određeni cilj, pa dajte da se udružimo, da svi zajedno, tako je danas, znači isto mišljenici, svako malo neka da, ne mora mnogo, pa ćemo opet nešto uraditi i sačuvati.
A ovako, ako svako gleda sebe i daj da moja emisija bude najbolja, a tebi neću pomoći, onda nema tu naravno. A mi smo nekako takvi, čini mi se. Samo mislimo na sebe, da nama bude dobro, A mi ćemo večeras ali misliti ima nas, hvala Bogu. Pokušat ćemo da držimo tu vedrinu, zato što, Danka, stvarno prvo hvala vam na snazi, da ste sačuvali dosta toga i vi dalje snimate. Evo, sami ste rekli da ste skoro opet radili i opet ćete i snimati. Međutim, kada pričamo o repertoaru, srpska muzika, kad se kaže, to je ovako širok pojam. Naravno. Srpska muzika... Koje su to delovi bili za vas? Pa ja volim recimo jug. Ja ne volim, ja sam Vojvođanka. I tamo su uglavnom pesme koje su onako vesele, durske. Da. A ja sam nekako više za dert, za tugu, za molsku pesmu. I nekako mi je taj dert južnjački, vranjski, nekako bliži nekom mom senzibilitetu. Tako da volim Vranje da pevam, naravno, mađarsku romansu, srpsku romansu, gradsku pesmu, rusku i rumunsku. To volim jako da pevam, naravno na našem jeziku. Tako da sam tu obuhvatila recimo Vojvodinu, jel? Srem, Banat i Bačku. Volim tako više da kažem. I naravno volim Šumadiju, mada je ne pevam često i ne snimam, ali volim da je čujem. I naravno da igram. I da igrate. Aranžmani ili uopšte sve oko prilagođavanja nekom vašem glasu, je se tu nešto radilo? Kako se to gledalo? Ne, kad su u pitanju trajni snimci... Mislila sam za koncert. A, za koncert. Za koncert prilagođavalo se naravno orkestru biničkom, jel? To je praktično revijski kao polusimfonijski, da tako kažem. I onda se prilagođavalo njihovom tom zvuku i zato tako i zvuči simfonijski. Ne zvuči narodnjački. Ali kad su u pitanju, kažem, trajni snimci i kad pevam ove srpske, odnosno tradicionalnu pesmu, na koncertima kada je Radio Beograd u pitanju, tu je naravno Narodni orkestar i Narodni ansambl koji svira onako baš autentično kako se sviralo i pre 50 godina. Ja evo sama pokušavam nekako što više toga da možda ćemo i nastaviti drugom prilikom, čisto radi edukacije. Ne sam ni sama da vas pitam kako gledate na sve taj procvat saveta preko televizije kada se u različitim emisijama mladim ljudima govori pokušaj ovako ili onako. Znate i sami na šta mislim. Kakvi se sve termini koriste i koliko se taj svet, jel tako, dovodi u jednu zabludu. Sad ne smemo, jel tako? Ne, naravno. Malo pre ste rekli da nećemo, da idemo malo na vedrije teme, ali kad me pitate tako nešto, onda sam ja onako imam neku žuč u sebi i mislim da bi trebali zaista jedno 2-3 sata da posvetimo tome da vam kažem sve što mislim. A ne bih imala zaista dlake na jeziku, ali ako vam kažem pre svega da ljudi koji govore tim mladim ljudima, prvo ne treba da budu tu. Svaka čast svakome, ali ne može tamo neko da, ko zaista ne zna, koji je po meni vokalni invalid, da on govori o nekom trileru. Da, to se često koristi. Triler. Pa to su melizmi. Ajde triler, ajde, u redu je. Ali to su melizmi, to su ukrasi. Pa lepše je reći ukras tamo nekome ko baki jednoj koja sa maramom gleda i to je jedina radost uveče da sluša muziku, ako je već neka muzika, da čuje ukras, pa će ona ishvatiti nešto nego triler. Da li me razumete šta vam govorim? Tako da, znači, ne bih komentarisala to jer ne svi, ali 80% ljudi koji tamo nešto govore ne treba da budu tu. Dakle, to je taj produkt tog vremena što smo rekli, ali dobro, Udruženje estradnih umetnika Srbije također isto posebna priča, znači možda bi i oni mogli neki svoj glas da kažu u svemu tome. Pa ja sam bila predsjednik 4 godine tog udruženja i hvala Bogu nisam više, zato što se udruženje ne bavi time,
nego se bavi jednostavno svojim, ne svojim, nego problemima svakoga od nas, uglavnom slobodnih umetnika, estradnih zapravo radnika, da bi ostvarili socijalno penziono i tako dalje. Ali da se ulazi u problem kada je kultura u pitanju i sve ono što nam se dešava, ne. To je prepušteno sebi. Prepušteno, jednostavno, time se bavi udruženje, ali tako je, kako je. Tako je, nema tu jačinu. Vraćam se, dakle, pošto imamo prilike i da čujemo nešto. Izabrali smo koliko ste imali vremena i da pogledate čitav snimak. Ima li nešto što vas, dakle, sanjate li sada taj... Mi smo skoro na početku 2017. Vi ste prelepo počeli. Da. Sanjam recimo da odem u Rusiju. To mi je želja, san dugo godina unazad i nadam se da ću ga ostvariti. Ako ne ove, onda možda sledeće godine, ali znam da ću ga ostvariti. U koji grad? Pa voljela bih da vidim i Moskvu i Sankt Peterburg i drugo. Samo da odem, naravno. Samo da odem, jer zaista je to specifična zemlja i velika zemlja. Kakva je zemlja i kolika je zemlja, takva im je i muzika. Tako da i nama naravno bliska. A što se tiče nekih mojih planova, planiram da pred kraj godine održim koncert na Kolarcu tamburaške muzike. Da. Pa to je iz vašeg nekog, ali tako, vojvođanskog nekog repertoara? Pa da, ne samo vojvođanski repertoar, zapravo tambura može da svira svašta. Tako da, kad kažete tambura, svi se vezuju za Srem, Banat i Bačku, ali zapravo ja sa tamburom sam pevala i jug i to fantastično zvuči, i zabavnjak neki, to fantastično zvuči, kao što može da zazvuči i klasika neka, to je jednostavno, tambura je čudo. Čudo. Snimci se jako teško danas, u stvari ne znam da li PGP RTS ima nameru nešto da izdaje i tako dalje. Pa da vam kažem, PGP je praktično tu na neki način servis. Oni možda imaju nameru, ali ako ja sama ne odem i ne kažem, jel, hajmo da uradimo nešto i da se naravno steknu finansijski uslovi, onda će to, ali sigurna sam da će, pošto zaista imam podršku, sjajnu podršku od čelnih ljudi PGP-a i sjajnu saradnju, tako da... Ostvarit će se i to. Počeli smo u stvari zajedno sa tim koncertom koji ste otvorili u kripti. Počela i neka vaša, eto, uzmimo to da što više vetra damo u leđa ljudima od kvaliteta i da znate da vas vidimo i da ste prepoznatljivi po tome, bez obzira što se lično ne poznajemo, što je to isto jako važno. Ja vam želim sve najbolje, Danka, zato što mislim da razgovarati sa radio pevačem koji ostavlja iza sebe trajne snimke je takođe jedan jako uzbudljiv razgovor, zato što ćemo se svi mi, dakle, sećati tih tonova. Vaša omiljena pesma, nešto što je za vas, što vi volite? Pa upravo pomenuta Bolna leži Anđelija mlada, kad je u pitanju ta stara pesma. Imam ih više, naravno. Naravno. Ili kako ja volim da kažem, kad me pitaju koja je tvoja lična karta, pa sve su pesme moja lična karta. Tako da sve pesme zaista koje pevam volim, jer ih zapravo i pevam i biram po srcu mome, kako ja osjećam. A ne zato što se tamo nekom dopada ili zato što možda neko misli da ja baš tu pesmu treba da pevam. Ne, pevam ono što ja volim. Bolna leži Anđelija mlada i pesma Evo srcu mom radosti, za koju sam stvarno emotivno vezana, opet naučio me moj pokojni otac, a sve te pesme imam retko, skoro nikako priliku da ih čujem. I onda se jako obradujem kada imam mogućnost da negde zapevam, čak i uživo, da ih ja otpevam, naprosto ne zato što sam zaljubljenik u svoj glas, nego mi bude lepo od tih tonova i od tog teksta koji je predivan. Bila bi isto jako široka tema i o tome koliko je divno kada čovek ima mogućnost da peva. To je isto jedna potreba, dakle, nikakav egoizam, nikakva samoljubivost. Naravno. To je potreba. Imate potrebu da se izrazite. Imam, kako da ne, imam potrebu. Ja ne znam, i molim zaista Boga da me glas posluži, iako ga ne čuvam. Vrlo sam onako bahato se odnosim prema njemu. Ali, eto kažem, molim Boga da me što duže posluži i da
da još dam svojoj deci i narodu srpskom i ovoj zemlji zapravo da me se tamo neka pokolenje sete. I da odete u Rusiju. I to vam ja isto želim sa ovog mesta i zahvaljujem se pošto smo razgovarali sa muzičkim urednikom sa Stavom, sa damom koja ne samo da voli svoj glas, nego da voli i da poklanja. Mnogo darova smo u stvari večeras otvorili. Danka, hvala još jednom. Ovo je jedan kratak susret i naravno nadam se da će biti ponovnih koncerata. Ovo jeste 22. bio onako stvarno veliki, ali bit će prilike. Hvala vama. Zapravo to što sam ja darivala večeras s vama, ja sam to dobila od Boga. Tako da sam samo prosledila te darove vama i gledalcima. I tako ćemo i nastaviti, jer zaista je radost u davanju. Sigurno. Eto, sa ovim rečima možemo da završimo. Da hvala, naravno puno hvala i vama hvala ako imate strpljenja i vremena, a volela bih da ga imate sve više i da razmišljamo o svim tim darovima koji su nam dati. Hvala.